Izgledam kao kreten i osjećam se kao kreten. Počinjem video, prvo što ću da uradim jeste da vodim Darija da jedemo, iako on to ne zna, kao da mu lijepo počne dan, pa posle ću da ga zezam. Počeli smo današnji dan, idemo da obavimo neke papire. Jer Darija teram da je bude vozač. Ti voliš da si meni vozač? Što? Što ja sam večno rešen da s tom plešam. Ti voliš da voziš kola? Šta gledam, guše put, brate, guza, svire mi što ja ne mogu na semaforu ni da čistim sebi note, razumeš? Ko to još radi inače na semaforu? Znači, sad ću kažem ljudima da prokomentarišu da li iko ikada ovo radi na semaforu. Da li ovo radite na semaforu? Šta da radim, razumiješ? Evo, ovo je semafor. Wow, šta, stojim na zemlji. Samo me zanima da li jedna osoba radi. Znači, ovaj video će vidjeti preko 100.000 ljudi, da li jedna osoba to radi. Svi ovo radi. Ako ne rade, trebali bi. I zato se ljudi sviraju stano. Evo, što sad sviraju? Što sad sviraju? Niko mi nisi. Evo, sviraju sada. To bi sviraju zašto gledaju klipove pa našu. Ja se je davati klip. Da li su ljudi tako kada ujutru imaju neka obaveza, da li su hangry? Da li ljudi znaju što znači hangry? Da li ste gladni i ljuti u isto vrijeme? Da li ste gladnoljuti? Samo prevedi i nasilje priče na engleskom. Jesi ti ljut? Ljuto gladni, to onda kao ćeš da ješ ljuto. Ajde. Ej, zeleno je, brate. Jesi ti ljut, zašto si gladan? Nekad. Znaš šta mi je čudno? Što mi živimo u Beogradu već 3 godine, ili tako? Dobro. I koristimo dalje GPS, odnosno Google Maps. Pa ja ne znam zašto ovo koristimo. Pa treba mi, ne znam gde. Jako mi drago što ti moj vozač. Kad si se oženio, to si potpisao, si razumeš ono da mi budeš privatni vozač. Izgleda. Stigli smo. Ne smo stigli, smo još napred. Ne. Your destination is on the right. Sino, ovaj si došao. Jesi šta si došao tu? Šta? One tortilje. Šta si tu došao? Idemo da pokupimo neke papire. Gaž meni. Šta si došao tu da jedeš, a? Pa nisam došao. O, to! Aj, stili. I šta se ovo uzelo? Fake, samo da bi išli da jedemo. Ne, idemo posle u banku. Ali ti, čudno što ti nisi ništa pitao, ja kao samo idemo. A ne mogu da razmišljam, imam neka svoje probleme u životu. Pa će ti sandvič rešiti probleme. Pomoći mi se, hrana će mi pomoći da je. Jesi lijepo iznenadio? To je zašto me voziš, sad ću ti kupim da jedeš. Hvala ti ga. Od tvojih para. Pa znam. Hvala ti. Prešao pola Big Ass do dole. Je bilo vrijedno. Jesam te lijepo iznenadila. Dobre. Lijepo sam ti iznenadila. Bilo dobro iznenađenje. Još ti kaplje se. Koliko puta moraš da žvaćeš da budeš kao zdravi to? Puno. 20 puta mislim. Hajde da izmenim koliko ja stvarno žvaćem puta. Žmuriš. Ja sam samo 11 puta, nisam puno skratio. Sve sam 13 puta žvakao, to nije loše. Sad si rekao 11. Pa dobro, malo sam zaokružio se. Sada broma. Jako izgledam debelo, brate. Svu salamu si mi uzeo. Ja, ovo se moramo sve uzbiljiti i sramo. Ajde, ima. Dario otišao da jedna ga prošao je tu. Otišao je da kupi još nešto da jedemo. Moj plan za danas, zašto sam možda počela snimati moje video, jeste da Darija prankujem, tačno da vidim njegovu reakciju, kako će da on reaguje na to što ja imam dlake velike ispod pazuha, ali to nisu moje. Ću da stavim fake, znači kupit ću neko krzno, ću da stavim tako da zalepim, pošto sam to videla na TikToku da rade devojke, i onda ću da vidim njegovu reakciju. Možda će biti glupo, možda neće, ko zna. Šta je? Šta si rekao? I love my small wife. Is he happy? Ja, yes. Najsretniji čovjek na cijelom svijetu. Što sam te odvela? Ne, zašto si ti moja žena? A što sam te odvela da jedeš? I to isto bilo dobro. Šta tebe čini više sretnijom od hrane? Kerovi. Došli smo da vidimo papagaja. Vip košta 220.000. Možda živi 50 godina. Jako fin gospodin. Baš ti zato neki gospodin, ali da? Znači, družio bi se sa njim. A gle, sad si u raju si. Znaš ti je masan objektiv, vidimo da je se sjaj. Ne, ne, bi se družio sa njim, kako bi ga nazvao? Ja, ako bi... Kako bi ga nazvao? Rozi gospodin. Znači, Gregorij. Gregorij? Ja bi ga nazvao Sofronije. Sofronije? Da. Ništa, nisam vidio slično njemu.
Jako je cute, možda žensko. Čim se oženite, prvo ćete možda nositi džaku na glavi, drugo, žena će vas praviti budalom, stalno to radi. I morat ćete nositi veći papir u ruci. Veći papir, sok i džak na glavi. Ovo ljudi život još možda vlogoješ. Čim se oženite, svi ćete morati vlogovati, vidjet ćete. Sada je septembar, već kraj septembra i vi se možda pitate zašto ja nosim ovakvu majicu i odgovor je sljedeći. Videla sam na TikToku kao jedan trend, ili ne znam šta je to već, prank, kako je devojka stavila fake dlake. I meni se to jako svidjela, htjela sam vidim Dariju reakciju kad bi ja stavila tako tu dlake. Također, inače ne nosim majice ovako koje imaju bretele, zato što radila sam lipolizu pa sam imala tu neke modrice. Doduše, ruke su mi mnogo tanje ako se vidi. Imam još jedan kao proces lipolize pa ću na kraju sve snimiti. A kako ću ja da stavim te dlake, to je problem, pošto nemam ih. I znam da je ovo čudno, ali nemojte se smijeti. Mislim, smijete se, ali nemojte misliti da je čudno pošto je samo fora. Kupila sam u igraču. Sad ću da isječem ovo krzno i to zalepim. Znam da je glupo, ali meni je to smiješno. Ovim ću da sečem. Jako mi žao, brate, ove životinje. Ne znam kako da počne. O, ovo je teže nego što sam mislila. Nije makaze, by the way. Nemojte ovo pokušavati kod kuće. Nija ne znam šta radim sa svojim životom. Nemojte uopšte ovo raditi ikada u životu. Ali nešto sam uspjela. Pogrešno jako. Ništa me ne pitajte. Gubim razum s ovim klipovima. Dario mi je rekao da snimim kao klip i da smislim. Bude neka moja ideja. I ovo je što, ovo je sve što sam ja smislila. Šta mislite ljudi kako je Dario u braku sa mnom, sa osobom koja smišlja ovakve klipove? Za thumbnail. Zove me. Dario, snijam nešto, možeš za minute staviš samo kak zove mikrofon. Pogledaj šta smo danas krenuti, se možda otvoriš. Šta je drugačije na njemu? Zapala je na druga. Šišla se, šta se da? Ne, provari. Šta je to ispod miške? Vipni. Što si fali? Mislim, šta je to? Kupila sam kjera ovog, da gažem mrtvo, pliša na dobu i slijepo sam ne stavim. Ja ne znam kak ti u braku sa mnom. Je bi neka to tako puštala? Što si sklonila, nisam ni stigao da im vrat nazad. Ba za lijepo ono, je baš dobra fora. Nisam stigao da reagujem odmah skillom, brat. Šta da puštaš, a? Neću. Šta si pomislio? Po ništa, mislim, pa ono, nije šta pomislim, sprdaš se za klip, mislim. A nisi mislio da je real? Nije bilo, zašto buraz, gled, koja ti je boja kose. A meni isto koji boja kose. Nije, nije ovo. Gledi isto. Znaš kako dobro kad ti duo vetar ovdje? Jel ti faniš, sam ti ja žena? Predivno mi je što sam ti žena. Jel to cijel klip? Da. Gdje je Kjer, vidim što je ostalo od njega. A, ne želiš. Znači, bliže meni. Pogledam dole. Aj, ja. Ja na čime ovo zaslužim. Aj, ja. Ovdje je njegov stuffing. Aj, joj, mica mala. Vrak, sad ćem da tebi namestim ubistvo, si ti to uradio. Da. To je Kjer, ubija drugog Kjera. Šta je ovo? Koga si ubio? Molim? Hlad! Ubio si Kjera. Da, imate neke posljednje reči za vašeg belog crnog drugara koji završi sa pazuha. Thank you.
ASMR napadnos, hladi Kratos. Ja ne mogu više da izdržim. Znači, ne mogu. Pogledajte. Prošlo je 2 dana, ja više ne mogu da izdržim. Sedi. Ja tebe prankujem već 2 dana. I ne mogu više da izdržim. Šta si mi prankujem? Isto ima veze sa nebrijanjem i brijanjem. Sa bradom, šta? Imaš brkove? Da. Pranki, imam brkove dok moja žena ne primeti. Stvarno? 2 dana, ne mogu više se gledam u gledalu. Pa ja nisam što skoro. Znači... Zato što ostatak brada i dalje imaš. Brkove. Nemam buraz, ima, pogledaj, izgledam... Ovo nije brada, šta je ovo? Šta ko ti? Idiot, izgledam, pogledaj ove brčiće. A šta je ovo? To nije brada. Pogledaj mi brkove, pogledaj na što ličim. Znaš šta je fora, ti imaš slabe brkove, razumeš? Ej! Da si ovo skroz skinuo, onda da, ali pošto nisi skroz, nisam imala razliku, razumeš? Pošto inako imaš slabe brkove, brada.